veče svima, dobro veče celoj odbojkaškoj Evropi. Zaista mi je velika čast to što ste me proglasili za najboljeg trenera Evrope, pored takvih trenera, pored takvih mojih kolega koji su zaista vrhunski stručnjaci u svom poslu. Biti prvi među njima je stvarno velika čast i velika obaveza za mene. Nadam se da ovo jeste prvi put, ali nadam se da neće biti i poslednji. Žao mi je zaista što zbog klubskih obaveza nisam u stanju da prisustvujem ovoj gala večeri, ali smatrite da sam sa svima vama, sa mojom odbojkaškom porodicom i želim vam zaista sve najbolje.